Oki, dobro jutro. Sve čestitke, prvak sveta. U školi neverovatan doček, tvoji utisci neki. Mi smo i juče pričali preko Vibera. Kakvi su ti sada utisci kada si došao u svoj grad, video svoje drugove, roditelje, sve ostale? Nikad bolje, naravno. Utisci su fenomenalni, nisam očekivao i baš sam se oduševio ovom dočeku i hvala svima puno. Šta je ono što planiraš za neki naredni period? Sada smo svi onako puni utisaka, velika stvar za školu, za grad, za celu Srbiju. Pa sad prvo ide odmor od svega, pa posle naravno škola, pa posle toga se spremamo za naredno takmičenje sledeće godine, prvenstvo Evrope i nadam se da ću da opravdam titulu. Juče kada si razgovarao i sa kolegom Borivojem Petrovićem, pričali smo o onom nošenju srpske zastave u ringu. Kakvi su ti tada bili utisci, kakav je osjećaj tada bio i sada, evo, sleglo se to nekako posle nedelju dana? Pa, utisci su i tada bili fenomenalni, s obzirom da sam ja prvi koji je osvojio zlato za Srbiju i digo srpsku zastavu u Italiji. Da se zahvalimo i onim ljudima koji su bili uz tebe tu i svakodnevno, počevši od porodice, trenera, reprezentacije. Da, naravno, bez njih to ne bi bilo moguće, naravno. Oni su mi dali motivaciju da bi dao sve od sebe da napravim neki značajni rezultat. Dobar si i učenik, tako bar kažu ovde, a dobar si i drug. Čućemo nešto kasnije, to i od tvoje razredne, od direktora škole, od tvojih drugova. Koji su ti onako lični planovi i da li nešto pored kickboksa postoji što bi volao da ostvariš? Pa, jedino da završim sportsku školu, sportski fakultet i posle toga da se bavim kao trener u ovom sportu. Hvala ti puno, još jednom sve čestitke i bravo, hvala ti što si doneo ovaj pehar u Pirotu, Srbiju. Hvala puno i vama. A sada ćemo imati priliku da čujemo i direktora škole Bratislava Dimitrijevića. Direktore, izvolite da čujemo i vaše utiske i koliko je to važno da učenici ređaju upravo ovakve nagrade. Hvala vama i vašim gledalcima i što ste se uključili danas u naš program. Ovo je sjajan uspeh, ja u moje ime i u ime celog kolektiva čestitam Ognjenu od sveg srca. Želimo mnogo zdravlja, uspeha i da samo tako nastavi. I druge učenike da pomenemo, i oni donose medalje, ali da. Zaista ovo je na svetskom nivou. Pa, kako škola postoji 144 godina, bilo je mnogo medalja, mnogo uspeha, ali ovakvih medalja nije bilo. Tako da ova nekako najsija, da tako kažem. Verujemo da će imati on neke povlastice sad, bar što se tiče ovog prvog časa. Ne, vi ste rekli da se radi o dobrom učeniku, ne o dobrom, radi se o odličnom učeniku, tako da će on tako i nastaviti. Hvala, najlepše i puno sreće. Hvala i vama. Razredna Marija Đorđević, da čujemo i njene utiske i šta je ono što je važno i kakav je to Ogi bio tokom ove godine školske. Ovako, prvo dobro jutro, velika mi je čast i zadovoljstvo što sam odeljenski starešina jednom svetskom prvaku. Opet da napomenem, mi ne znamo ko sedi u našim klupama i eto, iznedri se neko ko će biti mnogo, mnogo bolji, a cilj naš je da naši učenici budu bolji od nas. Ja Ogija poznajem od ove školske godine i on se još na početku pokazao kao vrlo inteligentno i svestrano dete. Kod njega se vidi da je to dete koje je proputovalo svet i koje je upoznavalo različite ljude i to može samo da bude benefit za njega lično i za nas kao školu što imamo takve učenike. Veoma afirmativan govor i zaista ste to sve lepo rekli. Ono što u narednom periodu vas očekuje jeste da i dalje nastavite da radite sa učenicima. Da li će Ogi imati neke povlastice? Pa, moramo da budemo svesni da jedan ovakav uspeh iziskuje i veliko odricanje i odsustvovanje, ali svi ćemo biti tu da mu pomognemo, jer kad je on ovo savladao, školske obaveze će biti neuporedivo lakše prema onome što je on postigao. Znači, on je veliki radnik i neće biti problema, a mi smo tu da podržimo svaki talenat i da razumemo sve što treba. Hvala vam. Hvala i vama. A svakako bez drugova i drugarica, zaista ovde predivna atmosfera. Bez drugova i drugarice i ovo sve ne bi bilo moguće. Trenutno imate priliku da vidite i Marijana Antića i mamu Anitu Antić. Veliki aplauz za njih što su nam dali Ogija. Neverovatan uspeh. Verovali mi u njega ili ne, doneo je zlato u Srbiju, svetski šampion, utisak kao roditelja, kao trener.
Hvala na uspehu. Ognjen je svakako zaslužio ovaj uspeh zato što je marljivo radio svih ovih godina. Ognjen takmiči, krenuo je da takmiči u ovom sportu sa svojih 10 godina i to su dane treninga, dva puta dnevno trening. Evo, samo na ovom letnjem raspustu on nije proveo kao sva deca ostala kući u igri, nego je celo leto bio po pripremama i ovaj rezultat ja kao njegov trener i otac sam očekivao svakog od njega. A sada i Ogijeva drugarica, ime, prezime? Lana Petrović. Lana, kakav je Ogi kao drug, jer ima onog prepisivanja, domunđavanja, kako se snalazite sa školske obaveze? Ja Ognjena znam od prvog razreda i Ognjen je od uvek bio pošten dečak i uspešan. Od uvek smo svi znali da će on uspeti, ali ne ovoliko i ne da će postati svetski prvak u kickboksu. Od uvek je se odricao zbog ovaj sport, ali svi smo verovali u njega od početka. Šta je ono što planirate dalje? Kako ćete da proslavite ovo? Pa na najbolji mogući način ćemo ovo proslaviti. Hvala najlepše. Predivna atmosfera, kažem još jednom, predivan pano koji su napravili drugovi i drugarice Ognjena Antića, prvak sveta, i kako su malo pre pričali, evo za kraj ovog uključenja, ko je svetski šampion? Ognjen!